U prostorijama ugovorno-okružne privredne komore Pirot danas je organizovana diskusija na temu vlasništvo lokalne zajednice Pirota nad svojim ekonomskim razvojem. Diskusija je deo projekta inicijative za lokalizaciju ciljeva održivog razvoja u okviru šireg projekta platforme za opšte društveni dijalog. Održivi razvoj za sve koju zajednički sprovode Centar za visoke ekonomske studije i Timočki omladinski klub. Došao sam s njima da popričam, da čujem u stvari od njih da naučim koji su to problemi ili koje su to prilike koje lokalni ekonomski razvoj kao koncept nudi u Srbiji, da zajedno dođemo do nekog rešenja, ukoliko je potrebno promeniti nešto, verovatno jeste, da omogućimo, da pokušamo da pokrenemo jednu zakonodavnu inicijativu koja će omogućiti ne samo Pirotu, nego svim lokalnim sredinama u Srbiji da se bolje razvijaju. Koliko su efikasne ovakve radionice i koje rezultate donose, najviše zavisi od samih učesnika i njihove otvorenosti za priču. Ovaj sastanak efikasne su onoliko koliko se svi potrudimo da nakon radionice dođe do nekih drugih aktivnosti koje mogu dovesti do promjena. Sama radionica služi da se informišemo, da naučimo nešto jedni od drugih, da razmenimo mišljenje. Diskusija je juče održana u Knjaževcu, a do kraja meseca u planu je da bude realizovana i u Somboru.